Ovo se sad nanosi. Još jedan sloj. Tratoare su stigli. Eno dokle. A ovdje se rasplanira. Ovaj sloj, to je šoder pesak, šta? A i višnjaci su stigli da vidite. Bravo šefe, srećan rad. Da, asfalt ovdje, jes. Danas nema asfaltiranja. Poslednji sloj posle asfaltina. Ovdje je poslednji sloj posle asfaltina. A kada će asfaltirati? Sutra. I do ovamo ide. Dobro jutro, šef. Dobro jutro. Nije vam lako sad to? Nije lako da prolazite? Ne, proći ćemo mi, oni neka rade. Neka rade oni, samo da rade. Ali ga mnogo otegne? Nisu. A? Dobro, važno je završiti. Važno je da se rade. Evo ga ide još jedan.